Od sredine prošle godine, kada je potvrđena optužnica, čeka se na početak suđenja Veljku Belivuku i još 30 optuženih koji se terete za 5 teških ubistava, otmicu, silovanje, trgovinu drogom i oružjem. Treći put za redom, pripremno ročište je odloženo. Otkazano je punomoćje pojedinim advokatima zbog toga odlaganja. Nije bilo procesnih pretpostavki. Sud je izdao nalog da se nađe advokat u roku 3 dana i to je to. Znači, će biti poslednje po službenoj dužnosti. Javnost ima legitimno očekivanje da suđenje što pre počne. Međutim, reč je o složenom i obimnom slučaju, smatraju pravni stručnjaci. Znači, ne može nam imperativ biti brzina postupka, već kvalitet samog postupka, odnosno kvalitet procesnih radnji, zakonitost procesnih radnji i dokaza koji se izvode. Činjenica je da nismo odmakli u ovom postupku od samog početka, ali su se stvorile te objektivne nemogućnosti koje niko nije mogao da predvidi. Ovakve situacije u Srbiji već su se dešavale, podsećaju u mreži za istraživanje kriminala i korupcije. Ovo što se dešava sa advokatima, to smo imali prilike u nekim ranijim slučajima da vidimo, poput slučaja Šarić. Dakle, kad ima veliki broj optuženih, oni praktično svako malo neke advokate, da kažem, prosto daju im, otkažu im ono punomoćje i onda suđenje mora da se odlaže. I evo, sada se to desilo, tako da mislim da bi trebalo definitivno da sud nađe neki način, prosto i neki nešto da to spreči, jer to može da se ponavlja jako dugo kada imamo ovde 30, na primjer, optuženi kao u ovom slučaju. Sud ima mehanizam, ali i zadatak da to spreči, pojašnjava Ninić. Jedan od načina da spreči opstrukcije je da češće zakazuje postupak. To će biti po 2 ili 3, nekada i 4 dana u sedmici. Dakle, samo jedan dan u radnoj sedmici će biti ostavljen za neke pripremne administrativne radnje, a moguće je praktično i 4 dana u sedmici u kontinuitetu zakazivati i održavati glavni pretres. Nakon hapšenja, predstavnici vlasti i pojedini mediji su Belivukovu grupu opisivali kao novi zemunski klan, a objavljivali su i fotografije njihovih navodnih žrtava. Cijele prošle godine smo gledali i slušali samo praktično o tome i sada imamo ovo odlaganje koje traje već pola godine i više. Tako da prosto je neverovatno da u ovakvom slučaju sudski sistem negde je zakazao, odnosno na ovako spor način funkcioniše. Tako da mislim da svakako je loša poruka i loša slika pravosuđa kada imamo ovakva dešavanja. Od marta ročište je odlagano zbog bolovanja sudije, ali i zbog toga što su dvojica optuženih ostala bez advokata, jer je njihov zastupnik Dejan Lazarević uhapšen kada i grupa oko Darka Šarića, kome se sudi za šverc kokaina iz Latinske Amerike. Sledeći pokušaj održavanja pripremnog ročišta zakazan je za 13. jun. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.